Nikada, ali nikada nije obuo, na primjer da je skino sad večeras, skino te čarape i da sutra ujutru opet obuje to. Nema od toga ništa. To nije, pa zato što to nije normalno. Pa nije normalno, sine, ali kod nekog ima i po 8 dana pa nosu iste čarape. Okej. Okay. Pa ima, ne dam ja ovu majku. Sanci rekla, tako da. Baka! Ajde da se slikamo, ma bešte deco, neki put mi nije ni do života, a ne sad ću ja da stanem da se slikam. Ne zašto vas volim, zato što ste prirodni, kaži to što jeste i to pa. Ajde. Dele, za malo da kažem, dele mi je duša. Pa pa, gole je lot gole. Čekaj, čekaj, ona mi je rekla to da ovo je mama. Dobrodošli u novu emisiju. Inače, Lea i ja krećemo ovu emisiju sa ovolikim osmisima, zato što naša naredna gošća, nećemo mnogo da dužimo, nas je toliko zasmejala pre nego što smo uopšte krenuli da snimamo ovu emisiju. Tako da... Ajde, prije što predstavim, samo da kažem jednu stvar. Mislim da je to trenutno žena koja je među najpopularnijima u Srbiji i sve definitivno dobro zabavlja na društvenim mrežama. Tako da a zašto je najgore? Ja čak mislim da ona ni ne razmišlja o tome tako kako je, da je zabavi. Tako je, nego je toliko spontana i baš zbog toga svojom spontanošću pleni na taj način. Tako je, hoćemo odmah da je najavimo. Hajmo. Dolaze nam Marko i njegova baka. Evo da kaže. Marko, da, Marko je rekao malo pre, kad je vodim ulicom, ko da vodim cecu, jer me zaustavljaju ulicom ljudi. Jao, sine, šta da ti kažem, malo me nervira, a znaš, jer kad sam znojava, jer kad sam tako nesređena... Pa sad ste se baš sredili lepo za našu. Jao, strašno, ovaj, pa znaš, zna baka i da se picne, nije baš da, da sam od onih glupi, ali, znaš, tako kad me... Jao, pa do tebe, a ti se sam osjećaš, znaš, pa malo mi to ne prijeta. A dobro, dešava se to da, i nama, znate, ono, idemo ili s treninga ili nešto i prilaze ljudi koji će se slikaju, ali navikli ste vi na tu popularnost? Pa kako jeste? Da ne, ma kaka popularno, takva kakva jesam, ja sam baka i kraj priča. Sa njim mogu da krenem na kraj sveta. U Hollywood, stvarno. Vi ste spremni da idete, ali tako? Gde god, samo ne mogu, nisam samo sposobna. Samo ne za Beograd. E, čuli smo malo pre za Beograd, nešto ne volite da dolazite puno? Ne, sine. Što? Ne, znaš zašto? Ja tamo u moje selo, ili u Kovin, ili u Gaj, ili bilo gde, ja tamo imam svoje prijatelje, svoje... Ali dobro, pa nekada dođete na dan da provedete s Markom. Pa da, ma šta ću kad dođem pored tebe, ko pored turskog groba, niko nikoga ne pozve, niko nikoga. Sad se poznajemo, sad ćemo da se pozdravimo svaki put kad dođete u Beograd. Pa da, pa i onda dok izađem naprijed, ja sam te zaboravila i kraj prijatelja. Vi ćete mene da zaboravite, ja vas neću. Ne da te ne zaboravim, nego znaš šta, to je sine, mnogo ljudi. Masa naroda, masa naroda, znaš. I onda, nema teoretski šanse da bi ja mogla, jedan sve. Čovek sad nas je tu sreo, jao baka, pa da se slikam sa vama, misli se da sad sam se decu slikala, sad i ljudi počeli da se slikam. Baka, reci mi kakva je situacija kad idete ti i baka, jel ljudi više komentarišu tebe ili bakom, se slikaju i za tobom ili više sa bakom? Ne, slikaju se najviše sa njom, meni je čudno već sad kad četam Beogradom i prosto znate vi pogledi, vidite ljudi razgledaju, znači meni je to već čudno, ali prosto ja sam se navikao, a kad idem sa njom, znači, mi smo sad išli od skupštine do ovde, sigurno jedno 20 minuta, ajde odšao na sporije hoda, nego što to svaka druga osoba nas je zaustavljala zbog nje. Svaka vam čast, išli se peške odatle do ovde, svaka vam čast. Da, i još on kaže, baka, to je tu blizu. Pa piše 5 minuta. Pa 5 minuta, a koliko smo mi proveli? Svaka vam čast, nije 5 minuta, to je, boga mi, 15 minuta, ako idete onako lagani hod. Mada on kaže 5 minuta. Onda sprevario da je 5 minuta, vidite. Ne može on mene...
ćeš ti matoru koku da prevariš. Nikad nije bilo. Marko Zepa, si dan danas smeješ svim njenim barama, pošto mi ovde ne možemo da prestanemo da... Meni je najzanimljivije to što ja samo delić stavljam na društvene mreže. Znači, vi kad njom gledaš sa njom, kad ležite, gledate TV, najobičnije neke stvari, pa se ja zasvim i budem upozvano što nisam imao sad telefon, ali to je ono bogatstvo koje ja imam sa strane toga, zato što meni je ona smiješna zato što je volim i zato što je ona takva kakva jeste, a to što se vidim na društvenim mrežama to je samo deo, bukvalno samo delić toga što mi prikazujemo. E, imamo, inače, neki ljudi na Instagramu su vas pitali neka pitanja, pa ću ja sada da ih pročitam, da mi vi odgovorite. Sine, možeš... samo da nisu bezobrazna, nisu, jer nisu. Baka ne voli niti malo. Da. Koji je prvi video koji vas je proslavio? To je za Marka. Mislim da je to video iz 2018. krajem 2018. To je taj prvi viralni koji otišao. Tad je, ja mislim, pesma neke Maja Bjerović, od Maja Bjerović pesma, mislim da je bila. Dobro. Znaš kad je to bilo? Kad smo sedli u dvorištu, pa je bilo ono, Bebo, sećaš se? Aha. Radio Bebo, I to je bilo neki da, ono što da, je baš to je eksplodio. Tipa profil ima 3-4 hiljade pratilaca, ništa spec, ali taj video ima tipa 200 hiljada na Instagramu to vreme, što je tad bilo mnogo. Da, za vas, da li se nekad svađate s Markom i zbog čega? Pa često se svađa. Često? Često se svađamo. Ugo čega? Hoću ja sad da čujem. Znaš, on je naučio, sad ovde mu donesu, znaš, ima da jede, ima da pije, on to plati, kraj priče. E, kad on dođe kući, onda, ajde, ranije je donosio kući, vežda mu se pere, sad ima svoju mašinu u stanu, sve, sad ne. Ali, ako baš nešto, jao baka, gledaj, ovo nisi namestila, jao baka, sad sad smo pošli, on kaže, baka, jesi mi obrisila patike. Ja sam te pitao da mi obrišeš, nisam ti rekao i zamolio sam te. Jeste, i posle ja sam, bilo me žao, hvala Bogu, i ja mu obrišem patike, on kaže, baka, jesi mi obrisila patike, pa jesam, ja kažem, jesu ti meni da brišeš, ja tebe. I tako, ali da ti kažem, sine, nije to svađa neka. Dok se okreneš, Marko, ljubite baka ili baka ovo, baka ono, ne... Ali predložio nekada Marko da snimite nešto, svi rekli, ma nema šanse, bre, neću to da snimite. Ama rekla sam ja to. U većini slučaja. Rekla sam ja to, znaš, najgore mi je to kad mi stavlja perike. A dobro, ne stavljam perike, je tipa godinu dana. Nisi se, znaš, sine, ja sam u tom Vorarlbergu gore kad sam bila, tamo sam radila i sad jedna nije znala nemački da govori, pa sam ja kao išla da joj protumačim. E sad, ko pobogu sad, nije mi kosa bila sređena, ja sam imala jednu periku, ona mi je bila za takve neke stvari. Periku? Imali ste periku? Ja to nisam znala. Da. To je meni trebalo, i možda da... Da vam kažem, i ja stavim tu periku, zakačim ja sve to. Kad smo mi otišli u tu kancelariju, ono, ledeni, manji pedanterija na nivou. Ja da li sam se uplašila, da li šta je bilo kod mene, ja ne znam. Ja kažem, jao, meni je loše. I oni me izvedu napolje kad sam ja uzela onu periku, kad sam ja tresla dole. Ode, perika! A frizura? A frizura? Ko pobogu sad? A frizura, sačuvaj Bože. Ali glavno, nije ona mene je ta tišina, taj... To je mene, ja onom perikom, pljac, i dole. Ali ovde šta, ovde ne možeš da imaš... Ali volite da idete kod frizera? Da sređujete kosu? Pa volim, sine, samo... Samo što isproziva svakog frizera. Ne znaju da rade. Ne. Jel imate neko baš dobro iskustvo kod nekog frizera i neko baš loše da nam ispričate? Pa nemam, pa dobro. Imate. Ne smiješ baga da pričaš, ima frizerku koju stalno blati. Ne smiješ da pričaš o njoj. imam jednu frizerku iz Gaja. Ja i ona se stalno prepiremo, ali dobra mi je. Za nuždu mi je dobra. Ma, što ti žena da kaže? Zato što posle ali, se stidi kad ide po kraju i priča. Pozivaju ljudi. Ovaj dečko iz Kovina, mislim, ja njega ne ucenjujem, ali mislim, ipak, ako si taj, ti trebaš da budeš taj. Da. Ajde, dobro...
Ajde, ja možda i imam pare pa ću da platim, nije važno koliko sam dala. Ali ima neko ko se trese, ide da kopa ceo dan da bi skupio pare da ode kod frizera i to da frizeru, a frizer mu ništa ne odradi. Pa šta, na šta to liči? Pa je, istina je to. Yes. Istina je. E sad za vas pitanje, da ne znam što su ovo napisali, birajte između Marka i Maje. Jao. Maja je tvoja sestra. Da, da, rođena. Taj rivalitet traje već 20 i nešto godina. Ne, ali jasno je. Kako da vam baka kaže, ne mogu ja da kažem da Maju ne volim, dobro, a Marka da volim. Dobro. Ja volim i Marka, a volim i Maju. Dobro. E sad, možda zato što mi nismo imali muško čeljade u kući, ja imam čerku, pa se je on prvi rodio. Pa, diplomatski, vrlo diplomatski. Ne bi znala, ali da vam kažem... Rekla nam između redova, tako da ne morate da kažete, razumeli smo. Pa dobro, nije, ja razumem, tako moja baka kaže, u smislu, moja starija sestra, ona je prva unuka i sve to, ali, na primjer, moja baka je više slična meni, pa je nekako... Voli nas podinako, samo što ima za svaku tako nešto da kaže što je baš vezuje za to. Jer ja što mogu sa njim da popričam, ja to sa Majom ne mogu. Aha. I obrnuto, jel' tako? Da. I sa Majom imate nešto o čemu pričate što s Markom ne možete? More, sa Markom mogu se. Na ljudi će se Maja gledat će ovo. Pa dobro, nema veze, sine, ali ja kažem ono što bliži jeste. Bliži ste, ja sa znam. Markom, sa Markom mogu da kažem... I da me odvede kod lekara, i da me... Da me... Da me odvede u Beograd. Da me sačeka. Za Beograd baš nisam toliko. I kako bi rekla, sa Markom mogu jednostavno i što treba i što ne treba da mu kažem, on će to da me razume. I odmah on rešava taj problem. Nema on da čeka i to. Dobro, sad nisu ni sva deca ista, ali volim. Volim i ovu malu Mikicu našu, Milu, Majinu čerkicu i nju volim. Volim ja svu decu, ali... Ne znam. Jasno, rekli ste vi nama. Sve između redova. Marko, opiši nam baka Dragicu u tri reči. Spontana, emotivna i... Treća reč je preiskrena nekad. Preiskrena. E, to mi ne valja. Da. To mi ne valja. Jer to nekad može mnogo da košta. Jeste, znam. Imam i ja prijatelje koji su previše iskreni. Kažete Marku uvek iskreno šta mislite o nečemu kada mu on ispriča neko svoje iskustvo ili nešto što mu se dogodilo? Uvek kažete iskreno šta mislite o tom? Da. Kažem, Marko, jer nemoj sine tako, jer nemoj... Ali opet vidiš, on ima 26 godina. 27. Dobro. Ali on mene uvek posluša. Uvek vas posluša. Marko, to je istina. Uvek poslušaš baku. Pa, kako? Jel sam nekada slagao baku da si poslušao, da je nisi poslušao? Pa lažemo, uglavnom to su one bele laži koje lažemo svi mi. Jo, to moja baka stalno koristi, to bele laži. Isto tako stalno što... Ja i kažem samo, ne kažem i gde sam, zato što idem u Novi Sad i onda ona razmišlja kao Novi Sad je predaleko, kako ću ja da stignem do Novog Sada? Ali glavno se on meni javi. Ja se javim na kraju, da. On se meni javi, baka, ja sam tu i tu. Toliko ću da se zadržim i ja to znam i ja onda mogu mi... Ja ne mogu da legnem, da spavam ako njega neko veče, ne znam di je bio opet, i ja ga zovem i on mi prekida vezu. I ja se mislim, kako ću ja sad da legnem, da spavam... Ako se on nije javio. Ako se on nije javio. Nisi javio na kraju. Nisam. Pozdrav sam ti poruku, pa kad bi naučila da otvoraš Messenger... Ma mani me Messenger, kupujem sve one telefone, sačuvaj Bože. Recite mi, ulazite vi redovno na Instagram, ono da proveravate šta tamo ljudi objavljaju, drugi ili ne? Ne, ja samo gledam njega. To je sebe. Maju. I eto tako ove naše, kako bi se izrazila? Rodbinu. Ne, ove naše seljanke. Što su ti, brate, šta da ti kažeš? Dobro, nastavke. Iz Gaja. Da, to su ti šta da ti kažeš. Pa nemoj, ako već ne znaš da staviš ništa, nemoj ništa ni da staviš. Ali gledate ih. To su one klasične žene koje su na Facebooku. Kad već listaš, ono... Oni isto čisto. Da, ali... Ako već nisi za to, onda bolje nemoj ni da se pokazuješ i čuti i kratko.
Šta je? Jel imate vi neke planove za budućnost? Jel smišljate vi nekada vide? Jel kažete vi nekad Marku, jao, mogli bi to da snimimo, to će dobro da prođe? Ne. Ona je samo, ona je statista. Uglavnom sam ja do sad smišljio ideje, ona netko kaže. Ona uvek, pa ne mogu ženo da smišljam ideje. Moram da mislim za njega, moram da mislim za Maju. Moram da mislim za ono dete. Moram da mislim šta će direktor kad dođe da traži da jede. Da će pohovane, sad neće prženo, sad dođe dinstvano. Šta, ko je Markovo omiljeno jelo koje vi spremate? Pa ja mislim da je pasulj. Stvarno? Jeste. On najbolje sprema pasulj. Ja mislim da je pasulj. A vi volite da kuvate? Ne. Slabo, sinu. Slabo, ljubite baka, ja više volim da mi daš motiku, da idemo u baštu, ja ću tamo da frkete, da... Da smirite se. Da smiri moje živce, a vi se tamo po kući... Kako god. Jasno. Ja sam u njega toliko stekla neko poverenje. Ja znam da on mene nekad laže. Nisam ja baš toliko plitka. Znam. Ali hoću da kažem, ja u njega toliko neko poverenje imam dok ima, na primjer, neke, da ne spominjem sad. Ja kažem, ajmo zajedno u Beograd. Ja idem kod Marka, ti ideš na tvoju stranu. Ko zna di je moje dete? Kako ti ne znaš jebote Bog di je tvoje dete? Ja znam Marko od koliko radi, dokle radi, s kim radi, izvini za to. Ništa, ništa. Kako radi, sve. I kad on kaže mene tad i tad stiže autobus, ja kao onaj... Majmun kroz ono staklo gledam da li je tu Marko. O, kad ja vidim kez do ušija. Jer, znaš, nikad me nije prevario što se tiče takve stvari. Slažem se ja i da me slago, nema da. To veze. Jel osjetite kad je neraspoložen? Jel imate, kad je Marko te nešto? Ima toga, ali ja njega pustim. Pustite ga. Ja njega pustite ili ste ona osoba što zapitkuje, šta ti je... Ne, ja ne. Pa će da se razduvaš i će da hoće da bude ista pesma i kraj priče. A znate šta mene zanima? Sutra dan, ne znam sad Marko da li ima devojka ili nema, da li se vi malo tu, da li vas zanima, da li biste ga savjetovali nešto za nju, da li bi se mešali u to? Ili bi ga pustili da on samo da bere šta on želi? Pa znaš, sine, imam jako strašnih slučajeva. Kako mislite strašnih slučajeva? Pa, na primjer, ti se zaljubiš sad. Dobro. I sad hoćeš da sudaš odmah za njega. Dobro. I kad ti, na primjer, tvoja baba kaže, nemoj ljubite baka tako i tako, jel ovo, jel ono, jel ova familija, jel ona, jel nešto ovako, onako. Dobre. Ma daj, babo, ne lupaj, ja njega volim i ja ću da odem. I posle mjesec dana, razvod braka. Znači, ipak sam... A mislite da to ima veze sa tim kakva je familija ili... To, sine, sve skupa ima veze. Jeste. To ima sve skupa. Ko ima malo u glavi, a ko neće to da posluša, taj... Ja kažem... Jel insistirate da upoznate Marku u devojku simpatiju? Ne, insistira, zato što to smo se Maja i moja sestra dogovorili još dok smo bili mali. Naši su tako, pogotovo ona, da se jako veže. Znači, ona se veže na ti, ako nje kažeš nešto, ona je već videla brak, decu, sve to. I onda smo na Majinom slučaju naučili da nema nikakvog upoznavanja. I tek... Dok sigurno ne bude. Da, dok ne bude sigurno, tako da će tako biti do kraja. Samo što se ja plašim kako će ona da prihvati moju ženu, zato što imamo zlatnog zeta. I onda već vidim da će to biti kao Maja i Marko, tako će biti zet i Snajka. Jel pričaš svoje ljubavne priče, bak? Jel prepričavaš ne, nešto? Ne. Upoznala sam neku devojku, bak? Nekad se desi, pa ona misli da se šalim sa njom. Pa misli da je zesam, ali uglavnom ne, zato što ona je previše pristrasna. I ona kao, nemoj, beži, dakle, nije ti to. Ne, mislim, ja kažem ono što je. Da. Moraš malo da povedeš računa i da taj brak potraje. Ovo, brate, mene nije jasno, stvarno, ovi mladi. Mjesec dana... I gotovo. Dva mjeseca razvod braka. Pa što si išao da se venčaješ kad se odmah razvenčaješ? Da, ali mislite da danas je bolje, na primjer, prvo da se izgradi karijera ili prvo brak je bitan? Šta je, vi pa mislite? Pa prvo je karijera, pa posle brak. Svaka čast, da. Prvo karijera, sine, jer ja sam njemu stalno govorila, sine, moraš školu da završiš, da. Moraš fakultet da završiš,
pa posle šta bude, bit će. Jer ti imaš crno na belo, jasne, imaš od čega da živiš. Da, danas, da, da. Danas je ovo vreme strašno. Jeste, jeste. Ovaj, ako ti nemaš to i nisi to uradio, pa ti... Ti si nula, ti nema. Jasno, pa sviđa mi se kako razmišljate, zato što pa neki... Pa jeste, jeste sine tako. Svima je vr... Što bi on morao da se muči kao što sam se mučila ja? Da. Ne mora. Voli ga Stojko, sedi u fotelju i bistri politiku i ima kefala. Ne mogu ja i on da budemo, kako bi rekla... ja nisam ja glupa, ali hoću da kažem, razumno je dete... Prošao je da. Sveta, video je, čuo je, naučio se, možda ga je i muka naterala i bilo šta, ali otišao je on napred. A što ćeš ti kad ostaneš na motiku, ajde, koliko, 1500 dinara, čitav dan kopaš. A dobro, niste ni vi, eto, rekli ste da ste bili gde, u Austriju, išli ste... Ja, bila, sine, ja sam bila tamo kao devojčica, nisam. Aha. Ja. Pa posle sam se ja zaljubila, pa sam se tek posle udala. I vratili ste se ovamo. E, cijena. Ja, zato vi mislite da je to greška zapravo. Jeste greška. Jel da? Jeste greška. A znam zašto je greška, sad ću i to da ti kažem. Jer da sam ja... Majku nisam imala kome da ostavim. Gorda, čerku sam vodila tamo, kad sam je odvela tamo, dete ko svako dete, moraš da ga cupkaš, da spava, da ovo, da ono. Kad sam je odvela kod švabice da je čuva, a ona kaže, nemojte nikad da se uznemiravate ako dete neće da spava. Ja kažem, kako da se ne uznemiravam? Ja sutra moram da radim, a ona neće da spava celu noć. Dajte joj, kaže, samo ovu jednu tableticu, stavite joj u mleko, ima da spava čitavu noć. Je ona to mene rekla, a ja ne, ja moje dete uzela i pravo za Jugoslaviju. Svaka čast. Svaka čast, dobro ste uradili. A sad, ne znam, možda je glupo da vas pitam, a kakav je vaš ljubavni život trenutno? Je li interesantan ili je dosadan? Ja, dosadno svi. Pa ka, dede će možda gledati. Pa neka gleda ko hoće, pa dosadno. Pa ali ne, mislim, je li ima udvarača sad jer ste, jer on se... Ne, kak, nema. Ma kak, i od toga nema nikog. A jel pišu tebi možda neki za baku? Pisali su ja, pošto imam i njen profil i šifru i sve, pišu ti, da znaš, ali ja ti to ne čitam. Eto! Ja, ne. Jel Vitovi, on vama čita poruke tamo na Instagramu, da vi to ni ne vidite? Ja ne, čuta. Ja to ni ne čitam, niti me on interesuje. On vam čita vaše poruke. Ja nemam s nikim ni... Tražite i vi njemu da vi njegove čitate. Da vi njegove morate čitati. Ne bi ona mogla. Ja čitam, niti mene to interesuje. Ja imam svoga muža, imam svoju decu, imam svoju kuću. Ovaj, imamo skroman život i mene to uopšte ma svaka ne čast interesuje. Ma naravno, ja se šalim ovo zbog parača da bude interesno. Ali, nađe se. Da, nađe se. Da ti kažem, zašto sam ja na pijaci... sad će Marko da me ruži za tu reč. Mi smo kao bili malo van ovih bogataša, znaš. Dobro. Pa kako bi rekla, da ne kažem tako kako ja kažem, ali i sad oni nisu tako gledali na nas, pošto smo mi mnogo niske, znaš. Dobro. I sad... je on video, taj isti čovjek je video da sam se ja malo otela, malo, nisam više tako slepica kao što sam ja. I on, ja i ti, baba Dragice, možda idemo negde. A ja njemu, dokurčio mi, ja njemu lepo kažem, znaš šta, kad je trebalo, da. Ti si bego od mene. Da. A sad hoćete? Ja sam bila sirota, ti si bio bogat. Ti si bego od mene. E pa sad mi ne treba, poličeš mi. Gde si bio kad sam bila niko? Da, pa jeste. Da vas Marko nagovarao da dođete ovde kod nas ili ste hteli? Ne, on je samo meni rekao treba da ide na jedno mesto. Ja kažem, gde je to? Kaže, na ulaz u Pančevo. Pa onda ulaze u Beograd, pa kao... Inače, sve vreme mi dobacuju, nismo vas poslužili, jer hoćete možda kafu? Pa dobro, ste se sretili i sad! Dobro, hvala Bogu, kad
naravno, ja ću... obično čim dođu gosti, pomudu... Mi se izvinjamo, tako pa. Su nam ovde ljudi koji rade. Mi smo još mladi, učimo se, ali evo, spremili su vam kafu. Ma dobro, vi ste spremili kafu, ali kad... Samo uživajte. Ako znate da se ženite, onda znate najosnovnije da pitate čoveka. E, ne zna, on još neće, on još da se ženi. On komar koji isto čeka trenutak. Stvarno? Stvarno, stvarno. Mora, nemoj ti, ti što čute, čute ti odjedan put uhvate i da vidiš. Da vidiš. A, nema tu zajebancije. Hoćete da probate? Jel ovo bar liči na nešto? Vi probajte to Instagram pa ocenite kako vam se sviđa. I šolja je mnogo lepa. E, eto. Je li dobro? Po svaka vam čas. Pa nisam... Možete da se ženite. Ne, a nisam i ja, nismo mi pravili, to jest nisam ja, bože, jel bi vi meni persirate? Sad ste me izbunili. Nisam i ja pravio, tako da pohvalite ove devojke tamo. Aha. Ali drago mi je da vam se sviđa. E, sad mi recite, svi šminkate. Sine, ja sam se šminkala dok sam bila na zapadu. Dobro, a sad? A sad ne. A što se ovde ne šminkate? Što za zapad se šminkate? Ja, sine, pa gde da se šminkam? Ja odem ujutru u 8 sati u prodavnicu, traču ja da se šminkam. Pa namo. Jeste, pa sad se poznati. Pa ma kaki ja sam pa sam mislim neki paparaco dođe slika vas ma negde kaki, za nešto. Ma kaki, ja sam jedna obična seljanka i mene to uopšte ali baš. Imamo The Sense poklon za vas, pa možda da poklonite čerke ili unuci. Ili da probate želite. Možda za neki video, da Marko nam ne znaš ti. Znaš ti kad bi se ja, a gde ja mogu da se... Evo ovde. Znaš ti kad bi se ja našminkala i tako da krenem do prodavništva. Da ne, probajte jedan pa dan. Pa to bi se svako... Pa evo vam ideja za video. Pa svako bi se živi okrenuo. Treba da se okreću za ovom. Majde, kako bro, ne? Majde, premogite. Pa da muž, da muž bude ljubomoran, ne? A kako to praviš? Recite mi, kako on reaguo kad, se saznan, kad je saznao da ste vi tako poznati? Ej, da vas svi on je znaju. To čuo još u Austriji. Da, to je sad priča za sebe. Da, on je to čuo, da. Deda je bio tu dok je sav taj haos krenuo, pogotovo kad je korona bila. Dobre. I tad je profil planao kao i svi profili koji su bili na mrežama u tom trenutku. I deda nije imao pojma. I onda kad je otišao, vratio se po neke papire u Austriju i njega su tamo krenuli da saleću ljudi. Baš, i tako baš. Je saznao u suštini. Ja imam ovakav karmin, kupio mi Marko. Eto, vidi da vi šminkate se nekada. Da! Pa, za koje prilike se šminkate? Pa eto, za kad mi je bio 70. rođendan. Dobro. To sam se malo, ali to ja ne volim, to samo tako... Da, da. Baš kako vi... Profesionalno. Profesionalno, bravo, bravo. E pa eto. Ja, pa ovde ima svašta. Pa eto. Ju. A koliko ovo košta? Mnogo. Pa ga to je poklon. To je profesionalno poklon. A to je poklon, ja. Poklon za vas, mi smo to za vas primili specijalno. Ja, baš vam puno hvala. Ja, ne dam ja ovu majku. Sad si rekla, tako da. Ja volim da imam svoju pincetu i yes. To. Nisam neka moderna, ali kad mi zatreba da imam svoje. Pa vidite svoje. Da ste moderni, čim hoćete da imate to da sve. Da imam svoje, da. I pitam... Ja sam tebe pitao gde ti je pinceta jer sam video brčiće. On kaže, pa ne znam gde ostaviš. Pa reko, stalno mi uzimate, ja to sakrijem, znaš, u moju torbu. I ti si sakrila od sebe. Sakrijem i onda oni to klevetaju, znaš, i uzmu što im odgovara. Ja bih bila da se u Beograd pincetu. Ja reko, podekle ova pinceta ovde kod tebe u stanu, pa kažem, baka, to je od kuće. A jebote. A Marko, reci mi, ti voliš da pevaš ovako u privatnom životu? Ja molim te kao Boga, ja! Da, ja molim, ja sam... On voli da peva, on kad počne da peva to, ona cela kuća ječi. A dobro peva, šta mislite? Sine, njemu je... Kaže ona, kasno je za mene. Kasno je za njega. Kasno je, sa 27 godina jako kasno početi bilo kakvu karijeru. Stvarno to mislite. A za vas, pa kako nije bilo kasno, postali ste poznati, evo kad? Ma moli me, jer za mene nije uopšte važno da li sam poznata, da li nisam poznata. Daj, kako je, tako je i gotovo. Ali... Zašto se školovao onda? Pa dobro te pobi, baka. A mislite da dobro peva? Ovo kad zapeva, kažete ušto dobro peva ili šta mislite o njegovom pevanju? Pa lepo on peva. Ali ga je teško slušati. Lepo on peva, ali to si ne vidiš i sama koji to redosledi idu, kako to ide. Nema, prvo nema živaca da mu onaj kaže...
pa treba si malo više. Gori laga. Da, malo dole, malo gore. Bravo. On bi rekao, ma nosite se i kraj priče. Ali možda neće da ide na nikakva takmičenja, ovako iz, možda ovako iz, iz Kolumbija. Ovako on peva. Peva. A jel bi snimio pesmu ti neku? Ne, pa to mi je kao želja da snimim onako za sebe. A jel bi snimio duet s bakom? Jel baka peva? Jel vi pevate? O, ja sam sine pevala ove naše stare. Kad ne pevala? Može nam niko ništa. Da, ona to voli, to je omiljeno. Hoćete da vam otpevate nešto? Jo, da peva. Ne, nemoj, molim te, sad da me pevam. Sad ne mogu, Ali mogu bi bako da uključiš u projekat, on ima neki rap deo, nešto. E, tako da bi to bilo brutalno. Da, ona, ona jako teško pamti, to je problem sa našim videima uglavnom bio. Svi naši videi koji su namontirani, mene glava bolila, da se onako malo dete kada u priredbi, onako uplači, ne može da zapamti rečenice, ništa. Nije to, a ovako da, je spontano da najbolje. Da ne mogu da zapamtim rečenicu, zapamtim ja. Ali ja sve mislim, ja ću da pogrešim i sad on kad mene snima... Pritisak dobijete. Ovaj, ja ću da pogrešim i on kad počne da se dere kod profi, a onda još više i kraj priče. I onda se zbuni i ja. Onda se zbuni i on i ne može i, i on kaže pa baka, malo se saberi. Saberem se ja, sine, ali neće, ne ide u glavu i kraj. Znaš, ne da ne ide u glavu zato što sam ja prosta. Nisam ja prosta, nego, znaš, ta trema, to, i ono što znam, ja to zaboravim i gotovo. Jasno, ali nisam odgovorio, ali bi uskoro stvarno snimio neku pesmu? E pa, uskoro, ne znam ni šta znači iskreno uskoro, ali bih volio da snimim nešto. Bukvalno samo za sebe sutra kad imam, budem imao decu ili lupam unuke da kažem ja ovo sam ja pevao, zato što nije mi, ne želim to dovoljno u životu da bi se time bavio, da, ali volim da pevam i zato što po kući ceo dan pevam, kad sam po kući, zato što zato njoj više muka. I generalno cijeli porodic je muka od mog pevanja, zato što ja konstantno pevam, znači kad se tuširam i kad jedem ili kad ležim i onda ona nema uopšte osjećaj kakav je i meni glas, niti ja niti sam imao fazonu, ja sad jako dobro pevam, ne, ja, ali ona misli da su uglavnom takmičenja ta, kao pa nema ljudi živaca, jeste, ali da se ne lažemo, vidimo ko se peva danas. Da. I onda meni dosta producenata cimalo je izvalo, ali sam imao fazonu, ne želim to dovoljno. Ja sam se odlučio za digitalni marketing, radio sam sa influencerima, svim živima i nekako se sebe više vidim u tome. Ali ona, što bi ona rekla, ono 25. godine mi govori da je kasno za moju pevačku karijeru. A što neće studiraš ili si završio, ne znam? Ja sam završio političke nauke, novinarstvo u Beogradu, ali sam se priorijentio sam na marketing, digitalni marketing, do skoro, preksutra mi je poslednji radni dan u agenciji, tako da posle 3 godine sam prestao da radim, a to baka ne može da prihvati više, zato što je ona iz generacije gde su ljudi radili po 40 godina u nekim firmama i išli u penziju, tako da smo mi, ona i ja, u tom sukobu, da tako kažem, jer ona ne može da shvati da ću ja da dam otkaz. Da, tu smo mi u sukobu. I gde da, ti, ko je ti onda plan? E pa, po prvi put u životu nemam plan, u smislu, ja sam neko koje, ok, završio osnovnu, pa kao upisuješ srednju, pa završiš srednju, upisuješ faks, pa kao završiš faks, ideš da radiš nešto i sad po prvi put u životu ne znam šta ću i skroz ok, što ne znam šta ću. Kako si dobio ideju onda da daš otkaz i kao to je to? E pa znaš šta, pomešali su se privatne i poslovne stvari, postao sam lik koji nekako, ok, radim s influencerima, radim u agenciji, zato što sam i u agenciji počeo da radim kad je profil imao 3-4 hiljade pratilaca i radimo 9 do 5, a u isto vrijeme se razvija profil koji ima reach od 1,5 milion na Instagramu za nedelju dana. Naravno. I ima rast od 330 hiljada koliko je sada, a da je engagement mnogo veliki, u smislu da bude po 40 hiljada lajkova na nekom postu. I krenulo su da se mešaju privatne i poslovne stvari gde su me na neki način ljudi pomalo i koristili. I nekako sam doživio neki burnout i shvatio sam da više ne mogu da radim od 9 do 5, da ne mogu da cirkulišem s nekim ljudima, da radim ono što volim sa možda ljudima koji mi nisu toliko prijatni, onda sam rekao sebi da vidi šta ćeš i tako da ću sad vidjeti, ili ću raditi nešto za sebe, nešto svoje, ili ću možda i da radim, vidite jednu bacu, ili ću raditi od 9 do 5 negde drugde ili u nekoj drugoj kompaniji, korporaciji, vidjet ćemo, ali hoću i da kažem ljudima da je normalno u kom god odnosu da su, da li je to poslovni, privatni, partnerski, da je skroz ok ako vam nešto nije kako treba, yes, da odete odatle, eto, ali ona to ne može da shvati. Da čujemo baku i njeno mišljenje. Pa znam da ne može da shvati, ali sine, da se radi mora. Pa mora. Gde god da si, ti si svugde nov. Dobro. Pazi, nov i star je velika razlika. Dobro. Jer kad si ti star radnik, taj tvoj preduzimač, jel već ko, taj je siguran u tebe i taj će ti, i to će da bude tako kako ti je on rekao, značiš šta trebaš da radiš. A kad dođe nov, da li jeste, da li nije, da li zna, da li ne zna,
ne, možda ne zna da ubode kao što bi ubola ti, što si tu već stari radnik. E to kažem ja, gde god da počne, možda će da počne negde, pa neće da mu se sviđa. Pa možda... dobro, promeniš, ideš dalje. Pa lako je menjati, ali nije to dobro. Pa dobro, nije dobro, ali u smislu, ona je baš od onih generacija gde pogotovo jasno, naši roditelji, baki, deke ne mogu da shvate da sada mladi odlučuju u kojim će poslom da se bave, a ne direktori i ostali. Mi postavljamo uslove, a ne više direktori. Ne, nisam mislila direktor da ti se meša u posao, nego sam mislila gde god, ja sam u jednoj firmi radila 7 godina. Oni su tačno znali svaki moj pokret, kako se ja okrećem, kako ja uz onu mašinu šijem, kako ja uzimam onaj štop, ono, on je tačno znao za koliko sekundi ja uzmem onaj štop i stavim ga ispod mašine. Da. Hoćete da kažete da više poštuju ljude koji su duže u firmi? I duže... i koji pošteno rade. Da. Hoćeš da kažeš da ja nisam pošteno radio? Nisam ja ću ne kažem za tebe. Poštenje, sine, svaka vrata otvara. Zapamti bakinu reč. Pošten budi, pa makar ako treba i moli, ali si pošten i uvek ćeš da prosperiraš kako treba. Razumem. A samo još jedno pitanje imam za kraj. Ne znam da li gledoci znaju čime ste, na primjer, vi voljeli u životu da se bavite najviše i šta ste najviše radili? Eto, pomenuli ste to za da ste šili, pa šta je vam onako bilo od malena nešto što biste voljeli da radite? Ja, ljubite baka, to je jako dugačka priča. Za to u novu emisiju. To je jako dugačka priča. Prvo, ja nisam bila u mogućnosti. Dobro. Prvo to. Mislim, ne ja, nego moji roditelji. Onda... sirotinja je strašna. Dobro, razumem. I to. I nije... Ne mogu da kažem. Nisam imala... Ne da nisam imala mogućnost, nego nismo imali mogućnosti da krenemo dalje. Jasne. Bilo je nas 4 dece i tata i mama i šta ti ja znam, ubitačno je bilo. Jasno mi je, znam. Postoji, mislim, i dan danas ima takve situacije. Ubitačno, sine, nego šta da ti drugo pričam. I onda pre su te odveli da ideš da kopaš, da zaradiš neki dinar, nego što da ideš dalje u školu. Ko će da te školuje kad... Jasno mi je, da razumem, ali imate vi onako nešto što ste tad, na primjer, kad ste bili mlade, šta ste voljeli da budete, šta ste zamišljali, glumica? Pa nisam si ne mogla da zamišljam ništa kad... I razumem, da. Da, nisam. Znaš? Da. Ja me razumeš šta hoću da ti kažem, baš da ne izgovaram. Jasno, niste imali mogućnosti, onda niste ni maštali o tome. Kaka mašta, bre. Razumem. Ja samo želim da dodam za kraj da je najfascinantnije u ovoj priči što ona stvarno bila 4. dete. I što ne mogu kažem da je bila neželjena, ali prosto znate kako su bile i vremena pre. Ona je bila 4. dete, još nije muško. Pa šta će sad da bude? Ja evo sad, posle 60, koliko godina, posle 70 godina, ona je jedna od najtoplijih ličnosti ovde kod nas na internetu i baka svih nas. I onda mi je jako drago što je tako mala imala teško detinjstvo, a opet sad, eto, sad je najvoljanija ličnost na internetu i to je suština priče. Ljudi, hvala mnogo što ste gledali ovu emisiju. Ja pretpostavljam da ste se dobro zabavili kao i mi ovde u studiju danas. Andrija, hoćemo... ali kafića je otkida. Hvala vam mnogo od crta što ste nam bili u emisiji danas. Ali stvarno, ja se ne sjećam s kim sam se ovoliko smeo posljednji put. Zabolela me Vilica, stvarno. Ljudi, to je bilo sve što se tiče emisije. Mi vas ljubimo puno i nadamo se da ćete nam opet doći u goste. Da, svakako, samo vi nas pozovite, skuvajte kafu. Vidimo se. To, čao. Vidimo se, čao.